Negde oko 12 časova, još uvek ne znate odluku, ali novinari uvek saznaju prvi. Vi ste dobitnici najvišeg priznanja, imate divan naziv vaše institucije. Ja sećam, bili ste kod nas Nova perspektiva, pa ću od toga da krenem, gospodine Predraže. Ima li perspektive za ovo što vi radite? Pa, sigurno da ima. To je socijalna zemljoradnička zadruga Nova perspektiva, koja ima za zadatak, znači, upošljavanje ugroženih kategorija, znači smanjenje siromaštva, ali znači u zadruzi treba, kao sada po prvi put, pošto se predstavljamo na sajmu, treba stvarno izložiti i da se vidi i da na neki način to asocira i mnoge druge koji žele da se prijave, da radimo zajedno, znači smanjenje siromaštva. Koji su vaši neki prvi koraci bili? Šta smatrate, osim ovih nastupa na sajmovima, šta smatrate da je bilo najkarakterističnije u ovom periodu? Ne postojite dugo, a Boga mi već krupnim koracima jete način. I ko vam je tu pomogao? Moramo da vam kažemo u ovom trenutku, ne samo, mi sada prvi put izlazimo na sajmu. Da ne kažem da smo bili preko granice, učestvovali smo na drugi međunarodni sajam u Plovdivu, ali sami guramo i sve na mišiće, samo tako. Imamo podršku lokalne samouprave i mi smo u projektu Evropske unije. Odlično. Sada čujemo Mike Antića, čoveka koga znamo dugo kao borca za sindikalna prava. Ovaj socijalni pristup svemu tome nekako oslikava i vaš način razmišljenja i života. Ja sećam kada smo počeli da pričamo svemu ovome, treba za sve vreme, ali evo stižete do prvih priznanja. Ja bih rekao da su ona samo vetar u leđa, a da ćete još mnogo toga raditi. Da vam kažem, Nova perspektiva je samo jedan segment projekta socijalnog preduzetništva. U cilju smanjenja siromaštva i nezaposlenosti u našem okolju, u opštini Pirot, u jugoistočnoj Srbiji, u Republici Srbiji, mi smo pokrenuli jedan primer dobre prakse iz Evropske unije. U prvim koracima su nas ljudi prepoznali, razumeli i pružili nam ogromnu podršku. Vi znate da smo dobili traktor, donaciju, vi znate da smo uspeli se dobro organizujemo na lokalu, trudimo se da tu podršku malo pojačamo i sa nadležnim ministarstvima. Uspeh se već vidi Nove perspektive, drago mi je da ako bude tako. Mnoge kontakte smo napravili za ova tri dana, sindikatne zavisnosti će i dalje podržavati Novu perspektivu i učiniti sve da Pirot ide krupnim koracima napred. Kako se situacija što se članstva tiče, i ajmo da kažemo neke prve značajnije sledeće korake, možda projekte? Prvi sledeći korak je da omasovimo ovu ideju. Za ovo nekoliko dana... Da li vam ljudi veruju i koliko njih ima? Pa ljudi se već uverili, znači. Bilo je potrebno da ljude na delu ubedimo u ono što smo pričali, što smo na okruglim stolovima, na seminarima, radionicama prezentovali. Sada smo se uverili da to prava priča, da tu mogu da se ljudi nekako kroz ovu finansijsku krizu teške probleme prevaziđu do nekog vremena boljeg života. I šta konkretno ljudi kad se uključe kod vas mogu da rade? Pa evo da vam kažem, oni mogu konkretno preko Nove perspektive. U daljim nekim... Kako su pogodnosti, imali toga? Pa mogu, oni mogu da ubiru plodovi iz prirode. I da preko Nove perspektive plasiraju u dalju proizvodnju. Mogu da postanu članovi Nove perspektive. Mogu da uđu u preradu sutra. I na kraju mogu da dobiju zaposlenje. U novembra meseca idemo na treću konferenciju o evropskom preduzetništvu. Da napravimo dalju strategiju za naredne godine. Evropa ima svoju strategiju socijalnog preduzetništva do 2020. godine. Mi smo ušli u taj projekat, u taj program. Vidjet ćemo. Spremit ćemo se za naši projekte za 2014. godinu. Hvala lepo i čestitke za ovo priznanje, ali čestitke za upornost i sve ono što ste do sada uradili. Hvala i vama i vi ste nas podržavali kroz ovaj projekat. Hvala puno. Ajde, objasnite mi, ovo je... Vodenica Potočara. Vodenica Potočara. Još samo da je napravimo da postoje. Ne, cilj je da idemo na integralnu proizvodnju brašna. Aha. Beli kukuruz naš, pirotski, i ovo belo brašno, pravi. Mi ga prodavamo sve, znaš, treba da... To je trojeno brašno. Da, trojeno brašno, belo. Bravo.
bravo. To je samo improvizacija i naše državne nastroje. I najmlađa populacija je bila najzainteresovanija. Da, škole, vrtići. Da, svi vrtići su bili prisutni i njima je sve objašnjeno kako rade oduševljeni, zadivljeni i tako. Svaka čast.